Danas je subot. Možda se tamo ne radi, ali pogledajte miševa, samo što ima. Malo kasnije pošao sam tamo do kanala, pre 5 minuta zvao me Goran, anđeli otac. Tako da ćemo tamo da se vidimo. Iznenadio me, nisam očekivao. Dobro, to je to. Hladnije je. Evo koliko sati. Dvanaest i dvadeset dva.